Meštani Konjevića kod Čačka odlično pamte 7. mart kada se Čemernica izlila i poplavila njihova domaćinstva. Poučeni tim iskustvom, na oprezu su čim padne malo jača kiša. Sada ako najave kišu u Nišu, mi smo u pripravnosti. A se plašite? Ne, kako se ne plaši? Čukaj, recite mi jednog ovdje meštana koji se ne plaši. Pa dolazimo 4-5 puta dnevno ovdje na most da vidimo kolika je Čemernica. Plašimo se, kako da se ne plašimo, koga je zmija pečila jedan puta, onda se uvek i tome i nadate. Nema nikoga da je sad predloži dajmo ovo rešenje, dajmo ono, nego sami ljudi svoje glave pričaju kako ćemo, šta ćemo, ništa se ne dešava trenutno. Celofan je uklonjen, Đakovi su relativno sklonjeni i ovo što je ostalo je pocepano, sad treba to raditi, a ne raditi sutra kad bude počela Čemernica izlivati. Na osnovu najnovijih podataka Republičkog hidrometeorološkog zavoda trenutno su u porastu vodostaj na slivu Južne Morave i njenim pritokama, kao i na slivu Zapadne Morave i na rekama Bjelici i Rzavu, ali i na pojedinim vodotocima u Donjem Pomoravlju. Na snazi je žuti hidroalarm i u naredna 24 časa mi očekujemo da će vodostaj na ovim slivovima upravo doći do granice redovne odbrane od znači poplava, što je prvi nivo za upozoravanje. Što se tiče manjih bujičnih vodotoka na ovim slivovima, postoji mogućnost nekih manjih izlivanja i postepeno smirivanje, da kažemo, hidrološke situacije se očekuje od četvrtka. Padavine u Srbiju doneo je Đenovski ciklon koji nastaje u regionu italijanske i francuske rivijere gde se generiše i skuplja vlagu iznad Jadrana. Karakterišu ga uporne i jake padavine, ali iako se sporo premešta, u naredna 24 sata preći će preko Srbije ka Bugarskoj i Grčkoj.